čemu se... Evo, da, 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 bilo je posljednje ročište pre, recimo, jedno, pa možda jedno 4 nedelje. I bili su jedino dvojica predstavnika ovog kanala Ujedinjena Srbija, Ujedinjen narod Srbija. Znaš šta da ti kažem, Ljubo? Ja uopšte nisam imao nameru da se na bilo koji način bavim time. Ja sam uopšte ušao u taj problem tako što sam dobio, kao čovek koji uliva poverenje, što sam dobio poverljivu informaciju, scenariju koje je policija imala, kako da spreči demonstracije. E sad, ja sam mislio taj nogu, on je meni, časna reč, on je meni bio na neki način i simpatičan. Jer kad ga vidi čovjek, zaista nesporno je da je reč o veoma inteligentnom čovjeku. Šta više, ja sam njega zapamtio da je jedna grupa studenata. Ali opet, ni to nije slučajno. I ta grupa studenata je bila organizovana. Obično su organizovani ovi koji su pri doušničkoj liniji. Znaš? Znači, grupa studenata sa pravnog fakulteta, ja sam otišao kao nekadašnji student pravnog fakulteta i teo da se odužim fakultetu koji mi je dao znanje o državi, predstavu o zakonima, o životu. I otišao sam i ponudio sam da na mom fakultetu prvo napravim jednu kratku projekciju filma o Jasenovcu, računajući da će uskoro biti emitovan na nacionalnoj televiziji. Nisam pritom znao da se posle toga predsednik dogovorio sa hrvatskom predsednicom, jer joj je sam predložio da je neće zamerati i ispočitovati, znači NDH prošlost. Prvo Jasenovac, pa NDH prošlost, a u zamenu je tražio da dobije da oni ne diraju Srbiju, ne prozivaju za veliku srbijansku agresiju i za Srebrenicu. To nisam znao. Dakle, bio sam tamo i dočekala me tu sad organizaciji, rektor je prihvatio i tako dalje, dobra ideja. Ja sam napravio projekciju mog filma o Jasenovcu. Sad, bila je to jedno organizaciono jezgro. 4-5 studenta. A ti najviđeni studenti uvek su na neki način, znaš, već viđeni ovako u kadrovskoj strukturi, da. Jedan od njih je bio Nogo. Ja sam ga još tada zapazio, kao inteligentom i tako dalje. I šta sad? Sad ja sam kriv što sam izneo, ne ja. Nisu to optužbe na njegov račun. To je jednostavno, citirao sam šta je rekao izvor policije. Visoki izvor, obaveštaj. Jer je napravljen plan kako da se skrše ljudi. Pa šta ti misliš da je to palo s neba? Da demonstranti budu napadnuti sa psima? Pa je se to slučajno desilo da su ljudi gaženi cokulama? Pa je se slučajno desilo da su ovi jurišni odredi predsjednika Vučića, što je potvrdio da ima i člansku kartu Napredne stranke i Belivuk, koji su bili na radnom zadatku, odjednom iskočili iz parka i otkidali glave čestitim Beograđanima, koji su mislili da ispunjavaju demokratsko pravo i da demonstriraju. Da je to palo s neba? Ne. Svaka stavka je bila predviđena. U policijskoj operaciji odgovor. Sve je bilo predviđeno. Bila je predviđena i upotreba konja da se pojave. Sve je bilo predviđeno. Sinhronizacija je bila predviđena. Nije ovo izmišljotina. Ovo je pravi, ozbiljan, operativni policijski plan koji je napravljen i koji je u realnosti prevazišao očekivanja. Jer je slomljena kičma demonstrantima. Od tada demonstranti ne postoje. I kada sam ja izneo taj detalje tog plana, Srđan Nogo se prepoznao. Pa namerno sam vodio računa, pa nisam teo da dajem ime i prezime, samo sam rekao SN, on kaže, jer sam to ja, pitao me ispred Skupštine, ovako, ispred samog zida Skupštine.
Rekao, iskreno mogu da ti kažem da jesi. Na tebe se odnosi to, da. Pa kaže, ajde da popričamo. I sad, kaže, ovde je buka. Prvo me odvede, dođemo do trotoara, pa onda ajmo preko, pa pređemo u prvu polovinu bulevara, mislim, popričat ćemo tu, na žardinjeri tamo, te obično sedi onaj, nije otac, nego monah Antonije, sa svojom svitom. Rekao, povrđa, ne, ne, kaže, ajmo preko, odemo preko. Ja mislim, sad evo pričamo tu. A ne, kaže, ajde, evo, kaže, da sedemo u klupu. Evo je klupa, ja, ali taj je bilo osvetljan. Ne, ne, kaže, evo ova malo dalje odo. To je bio mrak. Gde je ta klupa? U parku. I sad, pazi, ja iskreno kažem šta se desilo. Da je odmah došla grupa od šestoro, koji su nas okružili, stali šestoro. Njih ispričao sam. Ali, znaš kad, Ljubo? Tek kada sam shvatio koliko je opasna grupa Veljka Belivuka. Ja sam znao da postoje ovi jurišni odredi. To mi je bilo blisko. I to i, što kažu, i slepac mogao je da primeti. Ali to, kakav im je modus operandi, kakvi su krvoloci tu u pitanju, se prave ćevapi od ljudi i to, to stvarno nisam mogao ni... To je samo Vučić izjavio za sad, tako da... Da, to je on izjavio. A sve jedno, i ono je užasno. Dobro, ali vidi sad to. Ja ispričam šta je bilo. Znaš kad? Ti kad su uhapšeni, ja shvatim da me on namamio, odveo. Da budemo izloženi, dakle njima, da budemo praktično u njihovoj kontroli, fizički. To su oni momci iz Pionirskog parka. Nisu to momci, to je ta grupa. To je ta grupa tih, Veljina ekipa, to je njegova grupa od šestoro, po godinama svi. I to znaš kako su nas profesionalno, vojnički okružili. Evo ovako, čekaj, ja nisam pogrešio, nisam. Svih šest ovako su stali i okružili nas. Ja vidim da smo mi fizički, što kaže onako, baš ugroženi, izolovani. Međutim, ja sam tu bio miran, ja sam to znao, ja znam da su navijači Partizana. Pošto sam ja bio menadžer u Partizanu, znači bio sam menadžer atletskog kluba, i to dobrih 5 godina, nije to malo, ja sam poznavao i te navijače sve, i znao sam ih. Tada je vođa navijača bio je Fini Lig, Čegi. I ja kažem, još ja im se obratim namerno, rekao, momci, gde ste, kako ste? Jel vidje neko, jel vidjete Čegi, ja rekao. Oni čutile, pozdravite ga, rekao Danka. Kad? Jednostavno dva puta su pitali u roku 10 sekundi. Ja razumem jednom da ga je pitao, kaže. Šefe, ako treba nešto, samo recite. Pi, on kaže, ne, ne, sve je u redu, samo pričamo. Istog sekunde odgovorio. Iznenadio sam se kada ga je i drugi put pitao. I on opet kaže, a ne, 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 kaže, sve je u redu, samo pričamo. I tako se to završilo i onda mi smo... Da on sada, kada me prvi put sudija pitao u Palati Pravde, da li biste se vi pomirili? Ja jednostavno onako, opušteno, uvek sam dobronameren, ja kažem, ja protiv ovog čoveka nemam ništa. Ništa mi nije loše uradio, sve se dobro završilo, smatram čak i zahvaljujući njemu, jer sigurno bi moglo je veoma da pođe po zlu, da je on rekao, ma, kad ga je pitao šefe, ako treba nešto, samo recite, šta bi bilo da je rekao sad, kako da ne, ovo me ispljuo, okleveto me lagao ili šta znam. Znači, sigurno moglo je da se desi da budem ili fizički napadnut, što bi verovatno bila najblaža forma, ili najgore, ne daj Bože, da sam bio pokupljen jednostavno, jer su imali fizičku veliku nadmoć i kontrolu situacije. Ja sam rekao sudi da sam ja čak i za pomirenje. I to sam rekao. I imao sam jedan dobronameran stav i tu se smejao i komunicirao sa advokatom, čak njegovim, sve. Međutim, kad je on dao svoje svedočanstvo i rekao da se pomenuti događaj uopšte nije desio, ja nisam verovao da je moguće da to slušam. Da niko nas nije okružio, da niko nije bio.
Da nije istina da je on mene preveo, praktično da me namamio tamo. Pazi, ko da sam ja pao s Marsa pa prešao na drugu stranu bulevara. I da to nije bila klupa u mraku. Da to nije istina. I da je to prostor bio ispunjen kao policijom. Još on doda, kaže, znate, tu je i predsednik i tako dalje, to je čuvano, tu ima policije. Tu niko tada nije bio. Tada, to veče, tog trenutka. Nikog nije tu bilo. I on hoće 8 svedoka da navede da je to tako, da nikog nije bilo. Odakle njih 8 ako nikog... Pa ne znam, rekao je sudiji da ima 8 svedoka. A možda 8 svedoka da on nije bio tu, da je bio neki drugi ili nešto. Pa da se to nije desilo. Da nikog od tih ljudi nije bilo. Da klupa uopšte nije bilo u mraku. Pa ja kažem... Dobro, znači ti tvrdiš da nije istina da ti se dva puta u roku 10 sekundi obratio šefe ako treba nešto, samo recite. On kaže, ma jo, kaže, uopšte mi se nije obratio. Ja sad moram ovo da ti kažem. Ja sam tražio od sudije da dam novo svedočanstvo, jer sam bio svestan istog sekunda da sam suočen sa, to sam rekao, ja shvatam da sam suočen sa monstruoznim lažovom. Ovo je veoma inteligentan čovek i neviđeno podmukao. I ovo je monstruozni lažov. Kad on mene ubeđuje da klupa nije bila u mraku, da uopšte dva puta nije bio pitan, da mu se nije obratio, šefe, ako treba nešto, samo recite, i da nije istina da sam ja rekao, e, momci, pozdravite Čegija, recite mu, pozdravio ga Danko. Da on tvrdi da se to nije desilo. Znaš, ko je u stanju to da uradi? Znači, to nije patološki lažo. To je naročito prepreden podmukao um, koji je monstruozan i strahovito opasan, društveno. Jer Srđan Nogo je veoma pametan čovek. On ima milion činjenica u svojoj glavi. I sada sam video da je spreman da operiše s njima onako kako on nalazi da je njemu najbolje iz nekog razloga. Znači, uopšte nije slučajno čime se on bavi, on ima određenu strategiju koju lansira, koju propagira. I ponavljam, radi se o strahovito opasnom čoveku koji laže. Koji laže, manipuliše činjenicima. Jednostavno izmišlja. Znači, ja sam došao u situaciju da sam ja ceo događaj izmislio. Ja s tim nikad nisam bio suočen u životu. Imao sam besprekornu karijeru, profesionalnu, gde sam umešan na najvećem nivou. Afera Valheim se vodi kao najveća afera diplomatska, obaveštajna i medijska. I najspecijalnije službe na svetu su prekopavale santimetar svaki mog života i sekund, ne bili našli nešto da bi me srušili. I ja sam opstao i sa čistim obrazom, jer nigde ništa nisam lagao, niti mogao da budem uhvaćen, jer jednostavno se nisam bavio time. Nikakva nedoslednost, nikakav laž, da bi sada doživeo da postoji čovek koji tvrdi da sam ja to izmislio i još ima 8 svedoka za to. Znači, ja sam zgrožen. Zgrožen da je tako nešto moguće. Rekli ste sada da se njemu neko obratio sa šefe. Da. U tom slučaju. Da li možete da kažete o kome se radi? Da li ste mogli da prepoznate na osnovu? Ja sam prepoznao Veljka Belivuka. Da, tačka. Ja sam ga prepoznao jasno. On je imao tu naredbodavnu funkciju, on se obratio, fizički, apsolutno, to je on. I po faci, i po liku, po kosi, po svemu. Da. Dva puta u roku 10 sekundi mu je rekao, šefe, ako nešto treba, samo recite. Eto, tako je bilo. Ali pazi, mnogo neverovatno, istog sekunda, kao da je samo čekao. Ne, ne, ništa, kaže, samo razgovaram. Sve u redu, kaže, samo razgovaram. Šta je, u pitanju je park kod predsedništva Srbije. Da. Sad, ne znam, možda ovo zvuči glupo, šta je sa kamerama za video nadzor? Ako negde postoje kamere, to je u centru Beograda, na sve strane, ima mali milion kamera,
Ja bar sam... pet je moralo da snimi sve to od početka. Minimum pet, možda i više. Ma tu znači, je dosta šta ljudi... Šta je sa kamerama da. Na suđenju? Šta je prikazano od kamera video? Ja sam odmah sugerisao mojoj advokatici da traži kamere. Ja sam odmah to sugerisao. Međutim, tu je navodno stigao neki odgovor da ne postoje snimci. Ne postoje snimci? Da. Neverovatno. Neverovatno, eto. Ali takav je odgovor. Takav je odgovor, mislim. Ja ne znam, ajde ponovo da tražim. Evo, javno. Javno molim autoritete države Srbije, pre svega policijske organe, u čijoj nadležnosti, znači, video nadzor tog terena ispred Skupštine do predsjedničke palate da jednostavno ustupi video snimke. Jer oni sigurno postoje. To je nemoguće da nema. Znači, to je nemoguće da nema. Mada je, imao sam ovaj već jedan slučaj, bio sam napadnut fizički, ali sam odreagovao strašno, tako da je veliku cenu platio napadač. I lako je bilo doći do tog snimka, ja sam to odmah rekao, gde sam trebao da prođem bar sa slomljenom vilicom, iza leđa mi čovjek hteo da me udari. Ali sam osetio i odreagovao sam i baš je loše prošao, jer sam bio spreman. A nisam upotrebio veće sredstvo od ono koje je pretilo. I ja sam rekao tom šefu policijske stanice Koroli, lako ćete dobiti, samo tražite kamere. Pa i u tom slučaju nisu uspeli da dobiju kamere. Kao nije im dala, ja sam tu gledao košarkašku utakmicu, jednu kladionicu, jedno, tako bilo. Tako da imam loše iskustvo da ne daju baš ove kamere i snimke. Gospodine Vasović, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala tebi, Ljubo, i da ti kažem iskreno, ja sam, nemoj da mi zameriš, ali nisam ja deprimiran, ali pokazalo se da nema te stvari ili tako strašne ili velike stvari, jer smo najveće stvari izneli, ali to sve nema nikakvu reakciju. Znači, građani Srbije samo treba da shvate da država ne postoji. Da nema te strašne pljačke ni iznosa koji bi naterao nekog tužioca ili policajca da reaguje, niti tajnu službu da zaštiti Ustav i građane Srbije, tako da je mi, Ljubo, pravimo čampras divan, učestvujemo u stvaranju privida kao da postoji neki normalan život. Ne. Država Srbija ne postoji. Nema normalnog života. Nikakvog efekta nema ni od ove emisije. Neće biti. Iako smo opet izneli neke veoma bitne stvari. Dovoljno je ustanoviti, zamisli, da li je zloupotrebljena tajna služba. Da li je dobila pare od bugarskog trgovca oružjem. Na primer. Znači, ali nikad se ništa neće uraditi, jer je država ukradena, a zaključili smo čak i da nam je isto.